I šta ćemo sad? Sad ćemo mi vama lepo poželiti dobar dan i dobrodošlicu, još jedno izdanje emisije Mi danas. Lepo vreme, sunce ogrejalo, odmah smo svi u boljem raspoloženju. Vi gledate emisiju Mi danas, ja sam Ivonja Fali i evo o kojim temama pričamo sve do 15. Među 500 beba koje su urodile surogat majke u Ukrajini, čekali neka svoje roditelje iz Srbije. Kakva je sudbina naših parova koji su u postupku surogat materinstva u Ukrajini? Koliko smo daleko od surogat materinstva u našoj zemlji? Francuski glumac Alain Delon odlučio je da sa ovog sveta ode uz eutanaziju. Kako za to dođe vreme? Da li ćemo i kada i mi zakonski omogućiti dostojanstvenu smrt za one kojima lekari više ne mogu da pomognu? Mlada glumica Hana Beštić kao Julija i Milan Zarić kao Romeo. Na sceni Malog pozorišta Duško Radović i u emisiji Mi danas. Ukrajina je godinama bila jedna od najpristupačnijih svetskih destinacija za surogat materinstvo. U toj zemlji legalno je platiti surogat majku da rodi dete paru koji nije mogao da dobije dete iz medicinskih razloga. Rat u Ukrajini pone probleme svima u ovom lancu, pa i parovima iz Srbije koji čekaju svoju bebu. Ratom zahvaćena Ukrajina je jedna od izuzetno retkih država koje usluge surogat majčinstva nude strancima. Prema pisanju svetskih medija u Kijevu, u skloništu nalazi se 21 surogat beba, čiji su biološki roditelji iz inostranstva, dok ih je u čitavoj zemlji nekoliko stotina koji čekaju da njihovi roditelji dođu po njih. To je trenutno uglavnom bezuspešno. Prema rečima ukrajinskih medicinskih sestara koje brinu o bebama, od početka agresije samo su dva para došla po svoje dete. O bebama se sada brinu medicinske sestre, radnice kompanija koje nude usluge surogat majčinstva. U užasavajućem položaju su trenutno i sve surogat trudnice. Njima je zakonom zabranjeno da napuštaju zemlju, čak i u vanrednim okolnostima. Procenjuje se da između 500 i 800 ukrajinskih žena u narednim mesecima treba da rodi dete strancima. Da li se među bebama koje su u Kijevu ili nekom drugom gradu Ukrajine nalazi neka beba koja čeka roditelje iz Srbije? Ili je među surogat majkama neka koja se bliži termin porođaja, a rodiće dete našim državljanima? Šta je sa onima koji su ušli u postupak surogat materinstva u Ukrajini? O tome danas pričamo sa Sanjom Jovanović, koordinatorkom programa Van telesne oplodnje u agenciji Link for Med, koja organizuje ceo postupak surogat materinstva u Ukrajini i u drugim zemljama. Sa nama je Sandra Jovanović, predsjednica udruženja Šansa za roditeljstvo. A na video vezi nam je profesorka Olga Cvejić-Jančić, koja je bila u komisiji za izradu građanskog zakonika u Srbiji koji se bavio i surogat materinstvom. Vas, gledaoci, pitamo šta kažete i šta mislite o ovoj temi, da li podržavate surogat materinstvo i pretpostavljam da ćete odreagovati na ovu temu. Želim vam dobar dan zvanično svima vama i Olgi koja je naravno na vezi. Evo da krenemo od najaktuelnijeg pitanja. Sandra, u ovom trenutku, Sanja, u ovom trenutku, kada vi radite zapravo u agenciji, to smo rekli u uvodu, koja organizuje programe surogat materinstva, i nekako smo sada fokusirani potpuno logično na Ukrajinu. Kakva je sada situacija i kad je reč o surogat majkama, bebama, klinikama koje se bave surogat materinstvom, i vi ste u stalnom kontaktu, to je ono što je važno. Tako je, dobar dan i vama i gledalcima. Pa da, situacija je teška, mislim, rat je, jel? Nećemo sad bežati od toga da je situacija vrlo kritična i napeta, toga smo svi svesni. Mi smo u svakodnevnom kontaktu sa klinikama i sa agencijama u Ukrajini koje su do sada, znači naravno sada su prekinuti programi, to treba svi da budu svesni toga. Jedno vreme je bilo onako potpuni šok i reorganizacija šta će se dešavati, da li će se programi nastavljati, kako će to sve izgledati. Međutim, sada, verovali ili ne, iako je situacija na televiziji, u medijima drugačije predstavljena, život se tamo kako tako nastavlja dalje. Ja moram priznati da sve ovo što... Šta se tamo tačno dešava? Evo sad od tih stalnih kontakata pretpostavljam dobijate prave informacije. Tamo ima jako puno i klinika i agencija koje se bave surogat programima, to možete da pretpostavite. Mi naravno ne sarađujemo sa svima i ja stvarno naglašavam da
agencije i klinike sa kojima mi radimo, ja ću pričati o njihovoj situaciji, ne mogu da garantujem. U kojim gradovima Sanja se nalazi? Kijev i Lviv. Lviv ili Lavov, kako ga mi zovemo zbog lakšeg izgovora, on je u zapadno orijentisan i Lavov je sada ta zapadna Ukrajina u stvari sada onako sklonište za sve surogat majke koje su ili u postupku ili su u drugom stanju. Znači oni su se i većina agencija i klinika, njihovo osoblje se preselilo u zapadnu Ukrajinu ili je tamo onako bezbedno. Ja sam baš juče u razgovoru sa našim kolegama iz Ukrajine pričala o tome. Ovde je bila informacija da je bombardovan Lavov. Čini mi se pre neki dan. Međutim, oni kažu da nije bombardovan, da je tamo još uvek sigurno. Sirene se stalno uključuju, ali koliko toliko je sigurno. A šta se konkretno u Kijevu dešava, s obzirom da smo tu takođe informaciju i sve moramo da proveravamo, dobili da su nekako bebe u skloništima, u podrumima i da nije tako prijatne situacije i da roditelji ne mogu da dođu do dece, odnosno do beba. I ja sam isto to videla. Kod nas to nije slučaj. Opet kažem, kod agencije klinika sa kojima mi radimo, klinika se nalazi u Kijevu, ali s klinika je u pitanju konkretno i oni se nalaze u Kijevu, ali oni su odmah bili su pripremljeni. Oni su odmah kliniku u Kijevu zatvorili, svoju drugu kliniku u Lavovu aktivirali, preselili ceo zamrznut materijal koji to su zamrznuti embrioni koji se koriste u programima. Preselili ih na sigurno mesto, ali oni se drže na određenoj temperaturi, zahtevaju određeni smeštaj. Sve koordinatore zaposlene preselili, oni su dosta bezbolno, da tako kažem, premostili ceo ovaj situaciju. A ima li tamo za njih konkretno beba koji čekaju svoje roditelje iz Srbije? Nema beba, tačnije porođaje se stalno dešavaju. U Lavovu se porođaje dešavaju, dešavaju se izlazni procesi za roditelje, znači sve se odvija, naravno nikako normalno odvija se u nekim izmenjenim okolnostima, ali se i dalje procesi nastavljaju, čak se rade i programi, embriotransferi, koji se, znači to je kada se embrion transferiše u surogat majku, znači nastavlja se pod naravno određenim izmenjenim okolnostima, ali se programi nastavljaju. E pa kada kažete program se nastavlja, nema konkretno beba, koliko u ovom trenutku parova iz Srbije čeka na svoju bebu u Ukrajini? Pa onih parova sa kojima mi sarađujemo ima oko 20-ak. Oko 20-ak, to nisu samo parovi iz Srbije, mi radimo i sa parovima iz Hrvatske, iz Bosne, iz Makedonije, iz regiona čitavog. Iz celog regiona. Znači, ukupno oko 20-ak parova je u nekoj fazi postupka, pa sad u zavisnosti od toga neko je tek saznao da je truda, neki su u podmakloj trudnoći, neki su blizu, ali onako imamo u raznim fazama parove. Dobro. Sandra, šta vi znate na ovu temu i koje su informacije koje stižu do vas i da li ste upućeni uopšte kada je vezano uopšte surogat materinstvo u Ukrajini? Da li neki roditelji čekaju? Kako mi se kao udruženje prvenstveno bavimo van telesnom oplodnjom, međutim i surogat je jedan segment, da kažem, u kojem se bavimo, ali zaista nam se samo jedan par javio do sada koji je u programu surogata trenutno. Međutim, nemamo informacije da je neko to Sanje iznela. Verovatno se njima više i možda javljaju parovi koji imaju taj problem. Ovi koji su u programima. Ono što ja znam i što pratim jeste da jedna od najvećih klinika, konkretno u Ukrajini, koja ima najviše tih programa, ima jedno sklonište posebno oformljeno za surogat bebe trenutno, gde se nalazi nekih stotinak beba. I da se oni nalaze ispod zemlje sa medicinskim osobljem te klinike trenutno i da su roditelji iz svih zemalja Evrope trenutno koji prosto u nemogućnosti da preuzmu decu jer po zakonu Ukrajine prosto oni moraju da uđu, da kažem, u njihovu zemlju i da tamo završe taj papirološki deo. Trenutno se nalazi, trenutno je taj neki, da kažem, vakum i ja se nadam da će uspeti da roditelji dođu do svojih beba jer zaista su strašne one slike, pretpostavljam da ste svi videli, sve te dece koja čekaju prosto roditelje i pritom medicinsko osoblje samo kaže da je već preumorno jer neophodne je naravno nega te dece i prosto i hrana i neprekidna pažnja. Za sad ono što sam ispratila jeste da su dva para uspela da preuzmu dođu do svojih beba. Jeste, a da ostale dece za sada nisu još uvek da kažem u mogućnosti da budu preuzeta. Ceo taj surogat program i Sanja će više verovatno pričati o tome, ima više koraka, tako da pretpostavljam za sada osim tog jednog para koji se nama javio, gde je surogat majka u 26. nedelji trenutno,
mi nemamo informacija drugih da ima parova iz Srbije. Ja ne znam koliko je tih 20 parova iz Srbije konkretno. Da, od ovih 20 kojima se Sanja bavi. Sanja, kakav je ceo program? Evo, zanimljivo je meni bio, moram priznati, kada smo ušli u ovu temu i taj podatak da je Ukrajina baš prepoznatljiva destinacija kada govorimo o surogat majčinstvu, mogućnosti da to zakonski sve uradite, ali evo sad u ovom trenutku ko nas gleda kako ide korak po korak i kako se stiže do izbora prave majke i što je sve neophodno, prvenstveno verovatno da se dođe do zaključka da medicinski mama iz Srbije ne može da ostane u drugom stanju. Upravo tako. Iz medicinskih razloga. Upravo tako. Znači, postoje nekoliko zemlja na svetu koje se bave, možda i desetak zemalja koje se bave surogat programima. Ako pričamo o Evropi, Ukrajina je definitivno zemlja koja je najatraktivnija iz prostora razloga što je cenovno najpovoljnija, ima legislativu vrlo transparentnu, vrlo uređenu i jasnu i oni se već preko 15 godina, možda i bliže 20, bave surogat programima. To su onako osnovni podaci. Ono što je važno znati, to je da mi pričamo i sarađujemo sa parovima koji su heteroseksualni venčani parovi. Znači, često se, mislim da je Sandra to spominjala. Je njihov zakon tako uređuje. Zabranjuje da istopolnu zajednicu, odnosno... I moraju da budu u braku, to je isto vrlo važno. Da budu venčani, tako je. I pored toga, ovo što ste vi spomenuli, oni moraju da imaju medicinske preduslove za ulazak u program. Znači, kao što i mora već surogat majka da ima već jedno dete rođeno da bi postala surogat majka. Baš tako. Da. Ove, znači, postoje vrlo, to nije ono sad, ja znate, želim iz nekog hira. Ove, to je moguće, naravno, ali ne u Ukrajini. To je, znači, vrlo definisano striktno. Postoje žene koje se rode bez materice, žene koje se rode sa nekim abnormalnostima materice, zatim posledice nekih primarnih teških bolesti poput raka materice gde žena ostane bez. Imamo par koji je u toku porođaja žena izgubila matericu, nešto je došlo do komplikacije. Tako da imate da sad ne nabrajamo, ima puno toga šta su preduslovi i naravno neuspeli IVF pokušaj raniji. Mora biti barem 4 neuspela embriotransfera da bi se to smatralo indikacijom za surogat program. Za surogat program. A šta? Da, i kako ide? Onda se znači, oni prvo se nas kontaktiraju, dobro. Mi moramo da pribavimo po znači, zakonskoj regulativi Ukrajine, moramo da pribavimo dokaz da su oni venčani, znači pričamo o venčanom listu koji se apostolizira i prevodi na engleski jezik, njihove kopije dokumenata, u ovom slučaju su to pasoši. Dokaz medicinski o ovim preduslovima o kojima sam govorila, to je obično neki izveštaj lekara. Jasno. Gde se vidi ili ta njihova dijagnoza ili da je žena ostala bez materice. Znači, neki medicinski dokaz. Onda se to šalje u Ukrajinu. Oni to registruju par koji ulazi u taj program zakonski u svom ministarstvu zdravlja, proveravaju sve ostale preduslove i kada se dobije zeleno svetlo o ispunjavanju svih tih uslova, onda je par spreman da započne program. Imamo nekoliko različitih vrsta programa, kao što imamo i van telesne oplodnje. Da li se koristi genetski materijal oba člana para, jeli, žene i muškarca? Da li je to neka kombinacija? Ali, isto tako, po zakonu Ukrajine, uvek jedan od roditelja mora biti genetski vezan za dete. Jasno. Znači, možemo da imamo ili donirane jajne ćelije, ili doniranu spermu. Ili jedno, ili drugo. Nikako oba. Da. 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 I potom se par u tom slučaju, jel, za koji je medicinski program, lekari savjetuju da se opredeli, oni se opredeljuju, ulaze u program tako što se onda već ulaze u... A se opredeljuju za surogat majku, jer oni odlučuju ko će nositi njihovu bebu. Da, naravno. Ali se prvo prilazi pacijentkinje, odnosno kreira se embrion. Da li, ako je to u slučaju kada se koriste sobstvene jajne ćelije pacijentkinje, onda oni prvo ulaze u medicinski proces same van telesne oplodnje, stimulacije, hormona, kreiranje embriona i tek tada kada se embrion kreira, dobro, se ulazi u proces odabira surogat majke. Ukoliko se koristi donirani materijal, onda se prvo bira donor, da li jajnih ćelija ili sperme, opet ulazimo u proces, kreiramo embrion i tek nakon toga se vrši odabir surogat majke. Da. Sandra, kada se roditelji, evo sad, mi smo imali priliku i da se sretnemo i da pričamo o vantelesnoj oplodnji i mnogo ženica i mladih žena, devojaka je zapravo prošlo kroz vašu organizaciju i davali ste taj dobar vetar u leđe i informisali ste. I dalje to radimo. I dalje to činite, naravno. Ali kada dođe taj trenutak kada se roditelji odluče za surogat materinstvo?
Znate kako, vantelesna oplodnja kao vantelesna oplodnja je jedan zaista mukotrpan proces koji ljudima oduzima ponekad i onaj poslednju nadu i dosta energije ulože i financija i prosto prolaze kroz jedan psihološki lom u toku svih tih procesa. Uglavnom, posle velikog broja pokušaja neuspelih, vrlo teško se odlučuju za surogat, to moram da kažem, jer kod nas je surogat stavljen na jedno, pa mogli bi da kažem onako bukvalno na jednu liniju negativnih svih mogućih priča. Da, znači loš kontekst, tako iščitava društvo. I prosto mislim da tako se i negde posmatraju društvo široko, jer vrlo često imamo sliku o tome da kad uvodite vi kao novinari u priču o surogatu, uglavnom budu one priče kako je neko dobio bebu s pomoć surogat majke, zato što prosto nije hteo da ostane u drugom stanju, da nije imao vremena. Skoro bila jedna priča o jednoj glumici koja je rekla da prosto nema vremena da se bavi trudnoćom ili ne znam. A to se dešava negde tamo, na nekim drugim kontinentima. Da, to se dešava u Americi najčešće. I zato što je prosto u Kaliforniji kao država dozvoljava surogat bez ikakvih, da kažem, razloga i prosto tamo drugačije. Međutim, takve informacije vrlo, vrlo često utiču na neku društvenu svest. I mislim da kod nas postoji to neko opšte mišljenje da je surogat za prvenstveno za LGBT populaciju, a onda na drugom mjestu se već stavlja upravo ove situacije da je to za poznate koje ne žele. A u stvari ne. A u stvari i vantelesne oplodnje više puta i onda dolazimo do teze. Verovatno baš zbog toga, zato što se i ne govori o ovim parovima toliko. Ovo je prosto o ljudima koji imaju zaista medicinski problem i oni iz tog medicinskog problema ulaze u surogat program i mislim da više o njima treba da pričamo. Iz tog razloga nama ljudi nekako se boje da kažu da bi možda, da kažem, i krenuli sa surogat programom. Znači, postoji taj strah kod ljudi koji su se odlučili za... Postoji, ali najviše postoji finansijski problem kao najveći problem, jer to je jedan zaista skup proces. Prvenstveno, naravno, žene koje nemaju matericu nemaju drugi izbor, pa onda to je jedini način da one ostvare trudnoću. A kada žena ima matericu, sada postoje mogućnosti donacije jajnih ćelija, spermatozoida, embriona, tako da uglavnom pribegavaju tome. Znači, ukoliko je materica problem, vrlo je važno da kažemo da se svaka 5000 žena rodi bez materice. Znači, postoji ta grupa žena koje su, evo, čućete kasnije i pretpostavljam Tinu, ona će i više pričati o tome. Znači, to je jedna velika grupa žena. Zatim postoji grupa žena o kojima uopšte i ne govorimo, a to su mlade devojke koje, nažalost, izgube matericu zbog kancera u nekom, da kažem, ranijem životnom dobu. Postoji također jedna grupa žena koja iz medicinskih razloga uopšte ne može da nosi trudnoću, tako da i o njima treba negde da pričamo da bismo imali kompletnu sliku uopšte o surogatu. Koja su najčešće pitanja, evo, kada govorimo o surogat majčinstvu, pa sad zajedno i strahovi, hajde tako da kažemo, parova koji vam se obraćaju povodom upravo želje da postanu surogat roditelji? Upravo imaju oko novca, ja moram da budem iskrena, zato što kad se spomene surogat program, to su žene koje su već prelomile ili već prosto znaju da mora, da je to jedini način i one te strahove u tom smislu nemaju toliko koliko kako ćemo sakupiti toliki novac, jer to su cifre od 40.000 evra pa naviše, ali postoje naravno i pitanja kako će to dete, kako živi ta žena, da li će ona voditi računa o svojoj trudnoći, to se sve reguliše ugovorima, ali bez obzira na to ti strahovi su kod njih onako izraženi. E, sa nama je i Kristina Savić, koja je u 18. godini saznala upravo o čemu je Sandra malo čas govorila, da nema matericu i da ne može da rodi dete. Odlučila se za program surogat majčinstva u Ukrajini i evo samo da vidimo da li se čujemo, vidimo Kristina. Dobar dan. Dobar dan. Tu ste, malo se nešto slabije čujemo, nadam se da ćemo to sada da ispeglamo, što bi se reklo tonski. I evo ono što vas pitam, šta se sada dešava? Vi ste ušli u proces prikupljanja novca. Kažu da je to najveći izazov već kada ste krenuli u proces surogat majčinstva, odnosno želje i potrebe za takvim nečim. Jeste prikupili novac? Pa ne, mi smo sad, što se tiče surogat materinstva, stali. Zato dva puta smo pokušavali, nije nam uspjelo. Sada smo u procesu usvajanja, naravno da ne odustajemo od surogata. Sad nadam se u nekoj bliskoj budućnosti da ćemo uspeti i sav novac da skupimo. Ne bi nam to bio problem, ali mi smo se malo razočarali. Posle dva puta, posle dva neuspela pokušaja. Da. Recite mi, vi ste u 18. godini saznali da nemate matericu i da ne možete da se prirodnim putem ostvarite kao mama. Tako je. Ja sam imala nepunih 17 godina kada sam na pregledu kod lekara saznala da sam rođena bez materice. Da, a ovo što kažete, sada ste razočarani, šta se zapravo dogodilo u tom procesu da dva puta niste mogli, zapravo da ta mama nije mogla da bude oplođena i da bude surogat mama koju ste izabrali? Pa,
Pa, to nešto nije posebno, to se jednostavno događa i kod vantelesnih oplodnji, jednostavno nešto nije bilo kako treba, nije došlo do trudnoće i to je to. Da, znači nije novac bio po sredi, bila je skupljena ne, količina para. Ne. Aha, e dobro. A isto ste birali Ukrajinu? Tako je, bili smo u Lavovu, u Ukrajini, preko agencije Stane Jovanović. Aha. Lekarima smo bili apsolutno zadovoljni, ali je to jednostavno nije nam se dalo i to je to. Da, dobro. A, i sada znači u procesu usvajanja, je li tako? Tako je, želimo da usvojimo dete, ne odustajemo od surogat materinstva, ja imam dva embriona u Novom Sadu i u klinici, tako da, Bože zdravlja, nadam se da ćemo iskoristiti ta dva embriona. Bože zdravlja i želim vam svu sreću na tom putu da se ostvarite kao mama. Hvala vam što ste bili deo emisije Mi danas. Sada bih uključila i profesorku Olgu Cvejić Jančić, koja je radila na izradi građanskog zakonika u Srbiji koji bi definisao surogat materinstvo. Dobar dan, Olga, i evo, hajde da krenemo, nekako sve mislimo, tu je blizu, a nikako da bude usvojen. Šta je predviđao taj nacrt zakona kada je reč o surogat materinstvu? Ja sam bila član Komisije za izradu građanskog zakonika koja je radila do 2019. godine, a onda je komisija prestala sa radom. Ja ne znam da li se dalje neka posebna komisija radi na tome. Uglavnom, mi smo se zalagali za surogat materinstvo iz više razloga. Prvo, zato što bi se time doslednije ostvario ustavni princip o slobodnom odlučivanju o rađanju dece, jer naš ustav predviđa da se svako ima pravo da slobodno odluči o rađanju dece, država podstiče roditelje i pomaže u ostvarivanju tog prava. I treba reći da je ta ustavna odredba sadržana u delu koji se odnosi na ljudska i manjinska prava, i da sam Ustav sadrži odredbu da se ljudska i manjinska prava ne mogu zakonom smanjivati niti ograničavati, sem ako sam Ustav ne sadrži osnov za to iz razloga koje Ustav predviđa i u obimu u kome Ustav to predviđa. Ali ovde nije bilo, Olga, da, ovde nije bilo problema oko ustavnih, koliko shvatam, Ustav to predviđa, naš Ustav to predviđa, ali nikako nismo došli do realizacije, to nije bilo pitanje, da, šta je predviđao taj nacrt zakona, ovde nije došlo do polemike da li je to u redu ili ne, a opet se stalo sa radom. Da, mislim, ja sam samo htela da kažem da naš zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji nije u skladu sa Ustavom jer zabranjuje surogat materinstvo. Mi smo predviđali, dakle, surogat materinstvo kao metod lečenja neplodnosti, pri čemu nismo mi predvideli medicinske razloge za to, jer smo to prepustili da utvrdi lekar, specijalista iz te oblasti. Mi se kao pravnici u to nismo upuštali šta sve može biti razlog zbog čega neko žena ne može da začne, odnosno predvideli smo isto tako i slučaj kada začeće nije poželjno zbog ozbiljnog rizika od prenosa naslednih bolesti sa majke na dete. Po našem predlogu surogat majka može biti i srodnica i nesrodna žena, kako kome odgovara i kako ko nađe koju priliku. Predviđeno je da sve stranke, dakle i surogat majka i nameravani roditelji moraju biti punoletni poslovni sposobni. Oni međusobno zaključuju ugovor kojim regulišu sva prava i obaveze iz surogat materinstva i predvideli smo, dakle, ugovaranje naknade, troškova koji proizilaze iz ovog vida začeća i umerene naknade za surogat materinstvo. Ugovor se overava kod suda i sud prilikom overe mora proveriti, dakle, stranke moraju podneti dokaze o medicinskim uslovima surogat materinstvo i dokaz da su se podvrgli psihološko-socijalnom savjetovanju pre zaključenja ugovora kako bi bili upoznati šta znači surogat materinstvo, koje su posledice, koje su dileme, koje teškoće mogu nastati nakon rađanja deteta i tako dalje. Sudija, dakle, proverava da li su ispunjeni ti uslovi, da li je naknada primjerena i
posebno upozorava stranke na to da se nakon rađanja deteta surogat majka neće smatrati majkom i neće imati nikakva prava prema detetu, kao roditelji su matične knjige odmah upisuju nameravani roditelji. E, a recite mi da kada ste pisali predlog ovog zakona, da li ste negde u onom najpozitivnijem smislu prepisivali iskustva nekih drugih zemalja i prosto shvatali šta to mogu biti problematična pitanja i bavili se istim? Naravno da smo proučavali iskustva drugih zemalja, ali ja moram da naglasim da ne postoji ni jedno idealno rešenje. Svakom rešenju se mogu uputiti određene primedbe. Kad bi postojalo neko idealno rešenje, svi bi to prihvatili. Prema tome, svaka zemlja predviđa onakva pravila kakva misli da su najoptimalnija za tu zemlju. Tako smo i mi pošli od toga i mislili smo da već kada uvodimo, onda to treba najšire omogućiti i srodnicama ili nesrodnim ženama, kako kome odgovara, da ne bismo suviše suzili tu mogućnost. Nismo predvideli ni državljanstvo ili prebivalište kao uslov, što znači da, jer smo pre svega imali u vidu da će biti možda zainteresovani građani iz bivših naših okruženja, znači iz regiona, takođe da tu ostvaruju, da zasnivaju roditeljski odnos putem surogat materinstva. Prema tome, mislim da je jako važno ukazati na to da bi legalizacija surogat materinstva bitno doprinela ublažavanju tih ličnih i porodičnih trauma koji proizilaze iz nemogućnosti zasnivanja roditeljskog odnosa, a poznato je iz iskustava u svetu, a evo čuli smo sada i kod nas, da nikakve zabrane, niti nikakve kazne, ograničenja ne mogu sprečiti one koji žele da imaju decu, da tu svoju iskonsku potrebu za potomstvom ostvare tamo gde to može. Znači u inostranstvu gde zemlje imaju fleksibilniji stav prema ovom načinu začeća. Pri tome treba naglasiti, mislim, jako je važno naglasiti da se često kao prigovor surogat materinstvu ističe da će to omogućiti eksploataciju siromašnijih žena, da će to dovesti do, da je to protivno dostojanstvu žene i tako dalje, što je potpuno neadekvatan prigovor. Zbog toga što i one žene koje su siromašne mogu biti u situaciji da ne mogu na drugi način da postanu majke, a neće imati mogućnost da to ostvare u inostranstvu, jer nemaju sredstava. I onda opet zalaganje za jedan elitistički princip. Da, kome to da, jasno. Jasno, hvala vam veliko. Da, hvala vam veliko što ste se uključili u naš program i što ste nam ovako detaljno i lepo objasnili šta je sve to bilo predviđeno ovim zakonom i evo vidjet ćemo zapravo nacrtom, još uvijek nije zakon, već je nacrt na papiru. Hvala veliko što ste bili deo emisije Mi danas. I evo sad i gospođa Jančić je otvorila ovu temu, a i vi ste na početku rekli da je Ukrajina jedna od možda negde najpovoljnijih, upravo kada govorimo o tom finansijskom trenutku, ali ne jedina kada govorimo o svetskim zemljama. Koje su to zemlje u kojima možemo još da se ostvarimo, odnosno da uđemo u proces surogat majčinstva? Da, nešto što je sada evo sticajem ovih okolnosti ratnih postalo aktuelno, to je Gruzija. Gruzija. Gruzija ima veoma slično, maltene u 90% zakonodavstvo koje uređuje surogat program. Što se tiče cena, one su još uvek u istom nivou. Ja moram da naglasim, evo juče smo, kažem, baš imali ovaj sastanak sa kolegama, cene neubitno rastu iz prostog razloga što se tražnja, odnosno sva tražnja koja je bila usmerena na Ukrajinu sada preusmerava uglavnom na Gruziju i očekuju negde da će cene da skoče. Koja je bila ta cena koja je bila nekako? Da, kao što je Sandra napomenula, znači cene su od 40 pa do 60 hiljada evra. To sve zavisi od vrste programa, od toga da li koristite donorske jajne ćelije, doniranu spermu. To su bile, a sada u Gruziji sad to već kreće jednom dinamikom da raste. Mi još uvek imamo stabilne cene, kažem, sa klinikama sa kojima sarađujemo, ali su nam najavili, to su cene koje ne formiraju se samo u klinikama, nego surogat majke, do kojih je sve teže doći, jer vi ste imali ogromnu količinu žena, surogat majki, koje su iz Ukrajine, one sada
naravno su se, niti su raspoložene da se više time bave, im su se ocelili, svako ima po svom nahođenju pravo da se oceli i da pobegne. Oni su imali, naravno, ženski deo populacije je mogao da izađe iz Ukrajine i oni su se, oni su napustili, uglavnom muški deo ne, tako da su te žene naravno sticajem okolnosti u nekom sada drugom planu, a majke u Gruziji prosto postoje, ali znate, niko nije bio spreman da će se ovo desiti. Proces regrutacije surogat majki je proces koji nije od danas do sutra. Šta on podrazumeva? Da, znači kada žena želi da bude surogat majka, pod uslovom, kao što ste rekli, da ima svoje jedno živo rođeno dete, ona prolazi opsežne preglede koji podrazumevaju i psihološki pregled i ginekološki. Ona mora pre svega da bude reproduktivno zdrava, je li tako? Znači, ona ne prenosi svoju genetiku, vrlo je važno da to, često ljudi to mešaju. Da, misle kao šta ako ovaj gen bude u... Da, ona ne daje svoj genetski materijal. Donorka je treća osoba ili u ovom slučaju četvrta ako imamo par kao dvoje. Znači, ona daje svoj, a surogat majka, ona, važno je samo da ima, kako kažem, reproduktivno zdravlje očuvano, da može da zdravo iznese i rodi dete, ali ona, njena genetika ne prelazi na dete, samim tim se to i ne pregleda. Da, sad ja, osim Gruzije, koje su to još zemlje? Imamo Severni Kipar, na kom se realizuju programe, ali se deca registruju na Kipru, na zapadnom delu Kipra. Imamo Grčku, kao nešto što je baš Sandra spominjala, kao opciju. Grčka je izmenila neke svoje zakone. Oni sada mogu da sprovode surogat programe i za strane državljane. Međutim, ono što je važno da napomenemo, to je da Grčka po njihovim zakonima surogat majka se odriče roditeljstva na sudu. I to tek nakon što je dete staro 3 meseca. Tako da vi imate taj jedan, kako kažem, komplikovan proces. Budući roditelji se uvek toga plaše. Da. U Ukrajini i u Gruziji je to drugačije regulisano. Odmah, tamo, automatski, da. Čak prilikom začeća je već to dete budućih roditelja. I surogat majka tamo nema nikakvo pravo. A u Grčkoj ona treba da ide na sud i da se odrekne prava na to svoje što dete. Što može biti promenljivo. Tako je. I mora da, ona se inicijalno upisuje u rodni list deteta kao majka, pa se onda toga odreče na sudu i to je onako već jedan potencijalno rizičan. Mi se ne bavimo programima u Grčkoj, baš upravo iz tog razloga što i mi smatramo da je to rizično, ali eto, treba spomenuti da Gruzija, imate i Veliku Britaniju. Velika Britanija, ali znate šta, treba da napravimo jednu vrlo važnu razliku. Znači, postoje jedan broj zemalja koji prosto dozvoljava surogat. Naravno da je surogat toliko jednostavan program, svi bi u Evropi to imali, ali prosto jasno je da to nije, mnoge zemlje vrlo striktno odbijaju da imaju i slične programe, pa zato parovi odlaze u inostranstvo. Ali postoji altruistički surogat program, znači gde je obavezno da surogat majka ne bude plaćena nikako, kao što je to slučaj sa Velikom Britanijom. Zato u Velikoj Britaniji nema tih surogat programa, prosto jer ona postoji na papiru, ali su retki slučajevi kada se to desi da surogat majka prihvati da nosi bez bilo kakve naknade. Kad kažemo naknada, to isto sad ima neki negativan kontekst uopšte. Međutim, treba i to razgraničiti da postoje troškovi, jasni troškovi same trudnoće. E sada, koliko je od te cifre koje Sanja malo prepominjala, od 60.000, 50.000, koliko ide agenciji, koliko ide samoj surogat majici, kod nas se pominjala neka cifra, ovdje ja sad neću da je pominjem, za Srbiju konkretno. Meni je jako ružno kad mi pričamo na taj način uopšte o surogatu, ali s druge strane, jasno je da će toj ženi biti neophodna neka nega, ginekološki pregled i razni vitamini. I tako dalje. Znači, ako se to zloupotrebi na bilo koji način, to je već jedna druga priča. A zato je možda neko najbolje rešenje svakako, jer dosta žena bi verovatno pristalo da im neko ko je u srodstvu sa njima. Mislim da je to možda neko, da kažem, možda solomonsko rešenje, ali je svakako neko od rešenja. E, pa vi ste sami dali ovoj sebi šlagru za sledeće pitanje koje želim da vam postavim, a to je kako bi to izgledalo, kako vi to vidite da bi izgledalo sve sa ovim predlogom, a im verovatno nekom dopunom zakona ovde u Srbiji. Da, prvo samo da isto nešto objasnimo. Znači, građanski zakonik, malo pre je gospođa pričala o tome, je neophodno prvenstveno promeniti da bi se zakon o lečenju biomedicinski potpomognutom oplodnjom, koji je pisan takođe iz 2017. konkretno ovaj zakon, pa je posto ga menjan, pa su rađeni neki dodatni pravilnici. Znači, on striktno zabranjuje surogat materinstvo. I tako stoji u zakonu. Surogat materinstvo se zabranjuje. Znači, prvo je neophodno promeniti građanski
Krivični zakonik, pa tek onda zakon i o lečenju neplodnosti. Kako ja to vidim, šta da vam kažem, mislim, prosto mislim da je donacija kod nas nešto što je trenutno prilično abstraktno i ljudima neshvatljivo. Donacije jajnih ćelija, spermatozoida, embriona i tako dalje. I mi, nažalost, imamo i banku, ali nemamo donaciju. A surogat materinstvo, kao što sam i na početku rekla, dosta negativne konotacije prosto ubija, ali mi ne pričamo o negativnoj konotaciji donacije toliko koliko nam je negativno kada pričamo o surogatu. Tako da mislim da treba da negde možda izjednačimo, da malo više pričamo o tome, a vrlo često se čuje ono što je i profesorka pomenula, a to je eksploatacija žena. Da, onda jeftina, da kažem, eksploatacija žena. Treba imati na umu da te žene vrlo svesno pristaju na to. Znači, Sanja je rekla već da one prolaze opsežne pripreme, kontrole i tako dalje. Znači, to nisu žene koje su kao robovi ubačene u jednu priču, pa da one sada to prosto nesvesno rade. I treba se prisjetiti da prosto od biblijskih dana postoji rađenje za drugog. Da mi možda, mi nismo sad rodonačelnici, niti smo prvi u tome. Možda treba dobru praksu, kako ste rekli, prepisati od nekog drugog i možda na jedan jasno definisan zakon koji kaže da samo medicinska indikacija može da dovede do toga da neko uđe u surogat program, da se ne bi stalno pominjala LGBT populacije i ostale manjinske grupe, da kažem, koje vuku neku pažnju od upravo slučajeva kao što je Tina. Naša Danica danas razgovara sa izuzetno hrabrom ženom koja je jedina mogućnost da se ostvari kao majka upravo surogat majčinstvo. Danice, o kome se radi? Sa kim razgovaraš? Ivon, dobar dan tebi, dobar dan svim našim gledalcima. Mi danas razgovaramo sa jednom devojkom koja je baš kao, kako si i ti rekla, veoma hrabra, jer je ona pre tačno godinu dana dobila dijagnozu raka grlića materice i to treći stadijum. Sa nama je danas Jovana Kapešić. Jovana, dobar dan. Dobar dan, Danica. U onom trenutku kada si ti shvatila, to jest tokom te borbe, kada si shvatila da nećeš moći da imaš dete? Pa vrlo rano. Kada sam dobila dijagnozu, prvo, naravno, razmišljaš o svim opcijama koje imaš, znaš konkretno šta je kancer, šta može da ti se desi. Imaš potrebu da saznaš koje su ti opcije, mada doktori ponekad i ne komuniciraju sve opcije koje žene imaju, ali ja sam imala jako dobar tim lekara koji su radili sa mnom, koji su mi spasili glavu, tako da sam, ja mislim, još na prvom konzilijumu saznala da rađanje deteta jednog dana nije opcija za mene. To je da moja materica neće biti sposobna da iznese plod. Šta si onda uradila, šta se dalje desilo? Onda sam otišla da, onda sam uradila jedino što sam mogla zapravo i što je srećom opcija kod nas od pre dve godine. Otišla sam da zamrznem svoje jajne ćelije na državnoj klinici u Kliničkom centru Srbije u Višegradskoj na odeljenju za vantelesnu oplodnju. Mnoge žene i dan danas ne znaju da imaju tu opciju zapravo da ako im je na bilo koji način ugrožen reproduktivni sistem, bilo to materica, bili to jajnici ili jajovodi, to je da jednog dana neće moći da iznesu trudnoću ili da imaju svoje jajne ćelije, oni mogu da zamrznu svoje jajne ćelije o državnom trošku, što je retkost u svetu, ali kod nas jeste mogućnost, da će moći da zamrznu čak i deo svog reproduktivnog tkiva ili možda čak i cele jajnike, zavisi od toga šta im njihov lekar preporuči kao opciju. Ti si zamrzla jajne ćelije. Da. I kakve su sada tvoje opcije da postaneš majka? Šta se dešava trenutno sa tvojim jajnim ćelijama? Koji su ti sledeći koraci? Nemam baš nekog velikog izbora. Presađivanje materice jeste jedna opcija koja postoji, ali je visoko, visoko rizična i za mene i za plod, a kao neko ko se borio s karcinomom i borio se za svoju živu glavu, ja želim da budem majka detetu jednog dana, a ne da me izgubi već na samom rođenju ili da se čak i ne rodi. Moja jedina opcija sigurna je surogat, gestacioni surogat, to jest žena koja bi iznela trudnoću sa mojim embrionom, mojim oplođenim jajnim ćelijama.
Kakav je način, koja je opcija da ti dođeš do toga s obzirom na to da je u Srbiji surogat materinstvo faktički nelegalno? Ne faktički, nego jeste nelegalno. Moja jedina opcija jeste da to pravo tražim negde u inostranstvu. Sad, do skoro je najčešća destinacija za parove iz Srbije ili za žene iz Srbije koje to nisu mogle koje prirodnim putem nisu mogle da iznesu svoju trudnoću bila Ukrajina. Znamo sad šta se dešava tamo. Sad imamo još nekoliko mogućnosti kao što je Gruzija, Belorusija, naravno Amerika koja je preskupa i on. Sve opcije, da razumemo, nijedna od ovih opcija nije jeftina, daleko od toga. Govorimo o ciframa od 35 do 50, 60 hiljada evra u Evropi, a u Americi preko 100 hiljada dolara. Znači, to nije mali novac. Definitivno. Ali jeste jedina opcija koju imamo trenutno. Znači, da odemo ili, eto, u tim nekim zemljama tražimo u Evropi ili u Americi, u Makedoniji i u Velikoj Britaniji je moguće čisto iz altruističko surogatstvo, što znači da bez novčane naknade prijatelji ili rođaci ili iznesu trudnoću za nekog svog poznatog. Koje si ti opcije istraživala? U kom pravcu trenutno ideš? Istraživala sam sve opcije koje postoje, sve opcije koje bi meni bile dostupne. Naravno, pre svega sam razmišljala o tome kako da ja to izvedem pošto. Da se razumemo, jajne ćelije koje sam ja sačuvala, ne mogu da kažem da imaju rok trajanja, ali što više vremena odmiče, to je njihov kvalitet sve manji i verovatnoća da će zdrav embrion iz toga nastati i preživeti cijelu trudnoću, to jest jednog dana postati beba, je sve manja, što više vreme odmiče. Tako da sam razmišljala za početak o kreditu, na primjer. Mislim, retko postoje opcije za to, s obzirom na to da se tebi zove? Ne postoje opcije kod nas, ne postoje opcije za kredit, za bilo koji medicinski zahvat ili neku medicinsku pomoć, kao što u mnogim zemljama zapravo postoje, ali kod nas ne postoji. Retko ko ima mogućnost ili 50.000 evra negde sklonjeno sa strane da to uradi odmah. Znači, moramo da se dovijamo i da tražimo neke opcije. Tako da sam razmišljala kako prvo da dođem do novca, drugo gde bi to mogla da uradim, treće morala sam da ispitam i koji su zakoni u državama u kojima je moguće surogatstvo, jer niste svuda zaštićeni zapravo. Znači, nije svuda, ima crne zone, sive zone i bele zone surogatstva. Najčešće je siva, da kažemo tako. Vrlo često je u zakonskim, da, baš u svim zakonskim okvirima sređeno. I to je zapravo najbolje, jer štiti i rodilje i nameravane roditelje, to jest nameravane majke, nameravane očeve, i same žene koje će nositi taj plod. Ti si zato odlučila da imaš još jednu opciju, a to je da se boriš da u Srbiji se donese zakon koji može da podrži sve surogat majke, odnosno surogat materinstvo. O čemu se tačno radi? Tako je. U Srbiji se još od 2006. godine, ja mislim, je oformljena prva radna grupa za pravljenje predloga novog građanskog zakona. Prošlo je realnu raspravu, 2019. godine je raspuštena grupa i tu se negde stalo. I ne priča se više o tome. Znači, postoji zakon, postoji predlog zakona zapravo, postoji opcija, postoji mogućnost da mi u Srbiji dobijemo na neki način mogućnost da budemo roditelji jednog dana, da imamo dete uz pomoć surogat majki, jer surogat materinstvo je pre svega pomoć žene ženi. Baš iz tog razloga si napravila Instagram stranicu. Tako, o kojoj Instagram stranici se radi? Instagram stranica se zove Nameravana majka, jer bi se mi u zakonu zvali nameravane majke. Znači, žene koje bi dobile potomstvo pomoću surogata. Napravila sam je, to se sve brzo izdešavalo. Prije dva dana sam rešila da podelim problem koji imam i cilj za koji ću se boriti, koji nije samo moj, koji deli ogroman broj žena. Samo 500 žena godišnje u reproduktivnom periodu ostane bez materice. Ne znam koji je broj žena koje su slične mom slučaju. Tako da svima njima treba glas i pomoć. I ja ih
molim i ohrabrujem da mi se jave, da podele svoju priču sa mnom, da nađu na Instagramu stranicu Nameravana majka. Ja ću se truditi da podelim priču svih njih, našu zajedničku zapravo priču, i nismo mi jedini zapravo koji ne možemo i kojima je neophodan surogat. Žene koje su rođene bez matrice, žene koje imaju razna medicinska stanja koje bi ugrozile njihov život ili život deteta ako bi ostale trudne i pokušale da iznesu trudnoću, njima je takođe potrebna pomoć surogata i svi mi treba da se borimo da se ovaj zakon donese u Srbiji, a ne da idemo u Ukrajinu ili u Belorusiju ili ko gde već može, a neko da se nažalost i nikad ne ostvari. Hvala ti, Jovana, mnogo. Inače, ti si takođe odlučila da to uradiš baš sada kada je prošlo godinu dana od onoga trenutka kada ti je konstatovan karcinom. Jel sam u pravu? Jesi. Karcinom je konstatovan prošle godine, 26. marta. To je za neki dan, ali sam rešila da za novi život počnem da se borim na prvi dan proleća. Nekako simbolično. Nisam želela da mi karcinom i dalje određuje koji sam pobedila, uzgred, da mi i dalje određuje život, nego sam ja postavila sebi neki dan kada će početi ta neka nova borba za neki novi život. Hvala mnogo, Jovana. Ivon, čuli smo još jednu priču žena kojima im je zaista neophodano surogat materinstvo i zaista bi trebalo da u Srbiji u jednom trenutku postoji opcija i za tako nešto. Ivon. E pa dobro, veliki pozdrav za Jovanu i za tebe, hvala ti Danice na ovoj priči. Koliko je ovo realno, evo sad naravno uz želju da podržimo čitavu ovu akciju Jovaninu, ali stiče se utisak, vi me ispravite ukoliko rešim, kao da ne postoji namere da će se ovo brzo razrešiti, odnosno da će biti donešen ovaj zakon na teritoriji Srbije. Mena baš pogodila Jovanina priča. Mm-hmm. Mislim, zaista, onako, mm-hmm. zato što pritom mi smo i svakodnevno nam se javljaju parovi telefonom, ponekad ih vidimo. Skoro je zvala isto jedna žena koja je isto operisala, konkretno izvadila matericu, 23 godine ima, devojka, da kažemo, da. Zaista su te priče onako dirljive, strašno, naročito kad se suočite s tim i kad shvatite da je to, da vi ne možete drugačije. To je jednostavno, i morate da nađete opciju, odlično je što Jovana, da kažem, će se boriti. Ja sam sigurna da će uspeti u tome, zato što je to mnogo važno, a nadam se da će država uraditi ono što treba da uradi, a to je da pomogne svim tim ženama tako što će doneti taj zakon koji će, da kažem, omogućiti, kad je medicinski indikovana ova priča, da započne surogat program. A pre toga, naravno, da započne donacija, nadam se, donacija, da će bar tim nekim redosledom ići. Otvorila je Jovana još jednu temu koju smo mi negde pomenuli, mislim, a to je upravo, pa hajde malo samo da nam objasnite, ta crna, odnosno siva zona, šta ona podrazumeva? To je loš kontekst surogat majčinstva, on se verovatno negde dešava. Nažalost, šta se dešava kada ne donesete zakon i zakonsku regulativu, vi nećete zaustaviti taj proces. On će se dešavati, ali nažalost u nekim opasnim i tim sivim i crnim zonama. Nama su se javljali parovi koji su samostalno pokušavali da se dogovore sa nekim. Da, i nama su se javljali, upravo tako. I da se dogovore, da ne znajući naravno da je to kod nas nemoguće tako, ne možete kod nas, žena koja rodi dete je njegova majka i ne može da bude, da vam pokloni sutra to dete. Naravno, ljudi u toj svojoj velikoj muci i želji pokušavaju da se s nekim tako dogovore. Pokušavaju da samostalno nađu surogat majke, ili je to u nekim zemljama dozvoljeno da vi samostalno nađete, u Makedoniji recimo, samostalno nađete surogat majku i onda odlazite samo na vantelesnu oplodnju u kliniku. E sad, to samostalno traženje nosi velike rizike. Ta žena koja ima loše namere, ona može da iskoristi te roditelje, može da im traži neki dodatni novac. Ako a s druge strane, može da ih dovede i u opasnost. Mislim, tu zdravstveno, jer smo pričali da kroz ozbiljni proces pregleda upravo surogat majka mora da prođe. Mislim da ovde ćemo da stavimo samo zarez, kako da vam kažem. Ukrajina pa je evo, otvorila je i ovu temu, nažalost, ratno stanje u Ukrajini, ali mislim da moramo da budemo intenzivniji da bismo došli do rešenja kada je naš prostor u pitanju. Veliko vam hvala što ste bile gošće na ovu temu i ovog popodne emisije i danas. A evo zajedno da pogledamo koliko naši znaju gledaoci o surogat materinstvu i šta misle. Njih 79% podržava surogat materinstvo, a 21% nije za tu opciju. Ovo je takođe pozitivna slika kada govorimo o percepciji našeg društva. Hvala još jednom mnogo. Hvala i vama.
Još jedno pitanje o kojem se već 15 godina priča u Srbiji je definisanje pitanja eutanazije ili smrti iz milosrđa ili milosrdnog ubistva. Ne biramo kako i kada ćemo se roditi, ali da li možemo da izaberemo kako i kada ćemo umreti? Imamo li pravo na dostojanstvenu smrt? Ili, ako nam je sudbina tako naložila, moramo umirati u teškim mukama? Francuska filmska zvezda Alain Delon izabrao je da će on na večni počinak, kada vreme za to dođe, otići uz eutanaziju. Pre godinu dana njegova žena je svoj život okončala na isti način. Iako se samo u Švajcarskoj na ovaj korak u toku 2021. godine odlučilo oko 1300 ljudi, pitanje asistiranog samoubistva i eutanazije i dalje je etičko pitanje, oko koga se javljaju žestoke rasprave kako u medicini, tako i u široj javnosti. Jedni smatraju da u civilizovanom društvu ljudi mogu da izaberu kada su spremni da umru i da im se u tom procesu pomogne, naročito ukoliko prolaze kroz tešku fizičku i emotivnu patnju. Drugi pak smatraju da bi takva praksa bila podložna velikim zloupotrebama. Nemali je broj i onih koji veruju da samo Bog može da odluči ko živi, a ko mre. Zato je legislativa samo desetak zemalja u svetu prevagnula u korist prvih. Kako bi se sprečila beznadežna i nepodnošljiva patnja, asistirano ubistvo i eutanazija, između ostalih, legalizovano je na Novom Zelandu, Španiji, Holandiji, Luksemburgu, Belgiji, dok celokupan proces mora biti strogo kontrolisan. Da, upravo ova priča Alain Delona je ponovo otvorila ovu temu. Više puta su mediji najavljivali da će u Srbiji biti legalizovana eutanazija. Poslednji put, pre godinu i po dana, međutim, još nismo došli do toga da se usvoji građanski zakonik koji bi regulisao eutanaziju. Šta je prepreka? Da li kao društvo nismo zreli da uvedemo u legalne tokove ono što se stvarno dešava na terenu kada je u pitanju umiranje u bolovima i mukama i uslovima nedostojnim čoveka? Ili je možda problem u moralnim načelima? Danas o tome pričamo sa Ratkom Slepčevićem, koji je bio član komisije za izradu građanskog zakonika i bavio se baš problemom eutanazije, a sa nama je i otac Dragan Popović, koji se bavio eutanazijom iz pravoslavne verske perspektive. I evo, upravo mi je i doneo danas svoje dve knjige. Jedna se zove Bioetika smrti, a druga je Eutanazija iz pravoslavne perspektive. Izvinjam, ja sam prevodilac i priređivač jedne knjige, autor druge, da autor ne bude, druge, dobro, da ne bude da jasno, da bude sve tačno. I evo, pozivamo i vas, kao i uvek kada je ova centralna tema u pitanju, da se uključite u program i da nam kažete šta mislite na tu temu. Da li bi trebalo omogućiti eutanaziju teškim bolesnicima ili ne, prosto kakav je vaš stav. Počet ćemo od gospodina prosto ćemo sa vama, gospodina Slepčevića. Evo, imali smo priliku da razgovaramo sa koleginicom koja se bavila drugim zapravo pravljenjem tog zakona koji još uvek nije izašao i nije zakonjeno. Šta se dešava? Vi ste bili član komisije. Kako je to izgledalo i šta su bile namere i dokle se uopšte stiglo sa tim? Ja sam i bio generalni sekretar komisije i od početka sam tu kontinuirano radio. Inače, kao što je poznato, 2006. godine dr. Vojislav Koštunica je prepoznao tu potrebu i prihvatio inicijativu akademika Perovića da se formira komisija. Komisija je radila i finale je bilo 2005. godine, 15. godine, kad je bila prezentacija na Pravnom fakultetu uz učešće, masovno učešće zainteresovani, prvenstveno pravnika. Šta ste predvideli tim dokumentom? Taj dokument ima pet osnovnih, da kažem, delova. Prvi je... Konkretno eutanazije, znači da sam... Eutanazija, o temi današnje. Da, pazite, mi smo pošli od toga da problem treba rešavati, a ne ignorisati. Očigledan je problem. Imali smo, šta je motiv bio da unesemo jednu odredbu u okviru 2800 članova tog prednacrta građanskog zakonika, konkretni slučaj života. Dobro. Znamo mnoge slučajeve gde je bila situacija tako neizdržljiva da je bilo humanije da se na jedan human način prekine život nego da se dalje nastavi to mučenje. To je bio motiv. Niko nije insistirao na tome niti zahtevao da se to reguliše. Prosto osetili smo potrebu da problem rešimo. Najjednostavnije je ignorisati problem. Dobro. I onda imamo motiv.
i onda, onda idemo u rešavanje problema. Jeste. I šta ste predvideli? Odredba. Da. Ko zapravo može da, da uradi eutanaziju? Čiji pristanak je tu potreban? Čija želja? Čija odluka? Da. I u kojim situacijama, naravno? Pazite, građanski zakonik se zadržao samo na jednoj načelnoj odredbi koja ima tri stava. Mm-hmm. Prvi stav je koji je neophodan uslov, a to je autonomija volje. Znači, najbitnije, bitan uslov da bi se pristupilo eutanaziji jeste da osoba koja je ugrožena životno, ona nesumnjivo jasno izrazi tu želju, ako može. Ako ne, onda naravno njegov zakonski zastupnik. To je prva odredba, znači autonomija volje. I drugo, uslovi koji su, tu su i medicinski, i psihološki, i socijalni uslovi treba da budu ispunjeni. To je prvi stav. Drugi stav je da će se doneti poseban zakon o tome, koji će razraditi proceduru celokupnu. I treći stav je da je zloupotreba tog prava, ako se neosnovano iskoristi ta situacija da bi se neko imovinski iskoristio tu situaciju ili neki nedozvoljeni da cilj ostvari, onda je to osnov za krivičnu odgovornost. E sada, pošto je u odredbi predviđeno da se poseban zakon, javna rasprava o prednacrtu je trajala preko 2 godine. I mi evo imamo tu, mi smo sistematizovali... A ko je bio uključen u tu javnu raspravu? Sa kojih aspekata prosto, da? Da, da, mi smo pratili, išli smo u sve moguće ove naše sudove, bili u institucijama, fakultetima, imali savjetovanja svake godine. Dobro, i došli. I evo, napravili smo sistematizam primjer. Lekari, psiholozi, pretpostavljam da su vam oni bili važni. Ne, mi smo imali nekoliko okruglih stolova sa lekarima. Udruženje komora lekarske organizacije. Šta je bio stav lekara? Na prvom skupu u tom okruglom stolu sa lekarima izrazili su rezultat ankete koji su vršili. Dobro. I onda su nam prezentirali da je ipak većina lekara protiv. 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 Međutim, kad smo izneli argumentaciju, motive, kako je zamišljen koncept ceo tog zakona, zakon je napravljen u toku javne rasprave, on ima samo 10 članova, ali je precizno utvrdio koji su uslovi, koja je procedura i ko odlučuje. I moram da vam kažem da su došli lekari posle toga i rekli su, znate, sad kad smo vršili opet neku anketu, većina je bila i za. E, to je sad ništa, nije ništa egzaktno, naravno. Ono što želim da vas pitam, potpuno logično, vas sa tog mesta, sa te pozicije i čoveka u veri, kakav je vaš lični stav kada govorimo, a i stav crkve samim tim, kada govorimo o eutanaziji, odnosno mogućnosti, dobrovoljnog mogućnosti prekida života? Da. Kratko i jasno, eutanazija je ubistvo i nijedna religija na svetu ne dozvoljava eutanaziju. Tu se završava... Dakle, i moj stav i stav svake religije. Ali ja bih vas molio, ako mogu nekoliko rečenica, da predstavim sam problem eutanazije. Dakle, da napravimo jednu istorijsku genezu. Želela bih da čujem. Da bismo mogli da razumemo o čemu pričamo. Dakle, eutanazija, reč, je kovanica, odev, što je uvek prefiks u grčkom jeziku za nešto što je dobro. I thanasije ili thanatos, smrt. Dakle, dobra smrt je bukvalan prevod reči eutanazija. Oni koji se pozivaju, koji zastupaju eutanaziju, kao argument koriste da je kroz čitavu istoriju čovečanstva eutanazija postojala kao nešto što je... Ali jeste. Jeste, ali ne u značenju kakvo ima danas, nego u potpuno suprotnom značenju. Kakav je kontekst najbolji, bio? Da. Sada ću vam reći. Najbolje ćemo razumjeti ako uzmemo primjer Sokrata. On je čovjek koji je eutanaziran. Eutanazija u starom veku, u vreme Sokrata, je značilo slavnu smrt, slobodnu smrt, smrt koja zapravo govori kako smo živeli. On potvrđuje svojom smrću svoj život. I to je smrt koja nije kukavička. Smrt u borbi, gde si nisi sakrio, nego si izašao pred neprijatelja, pa čak i ako si bio slabiji, je eutanazija. Dakle, dobra smrt. A ovo drugo? Ovo drugo, imamo sada... Drugi kontekst, da. Dakle, preskačemo jedan deo perioda, dolazimo do modernizma, gde se, dakle, prateći element modernizma je sekularizam. Dakle, Bog se
izmešta iz fokusa, za sve je odgovoran čovek, razum se stavlja u centar sveta, dakle čovek razum, i onda imamo Tomasa Mora i njegovu utopiju, gde se prvi put pominje nešto nalik eutanazije. On kaže, za savršeno društvo, oni koji su nesposobni bi trebalo da se ubiju. Pa onda imamo Bekona, koji prvi put upotrebljava reč eutanazija u tom savremenom kontekstu, kako ga mi danas računamo. Oni koji su u bolu, trebalo bi olakšati smrt i ubiti ih. Olakšati smrt, tačno. Opet preskačemo jedan period, dolazimo do 1935. godine, slom modernizma. Dobro. Major francuske vojske Alexis Carroll, koji je nobelovac, lekar, hirurg, govori da bi za društvo bilo bolje da se kriminalci i mentalno nesposobni ubiju i da za to treba odrediti određeno mesto u bolnicama gde će se izvršiti njihova ubistva, odnosno eutanazija. Evo ovde ćemo... 35. godine... Nastavićemo dalje kroz period da bismo stigli naravno i do ovog trenutka, jer o tome pričamo, uvijek dajemo prednost gledaocima, jako nam je važno da čujemo glas njihovi da mogu da vam postave i pitanje ukoliko su u nekoj vrsti nedoumice. Dobar dan! Dobar dan! Izvolite! Ivan, ovde Zorica iz Paraćina. Dobar dan, Zorica. Da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. I da vam kažem da sam ja dočekala da neko otvori ovu temu. A razlog je što su mi i sestra i majka bukvalno na rukama umirale. I ja sam, već možete da pretpostavite, apsolutno za eutanaziju. To je humano. Po mom mišljenju vidim da svešteno lice odmahuje glavom. Dobro. To je najhumaniji čin, po mom mišljenju, da nekom skratite te muke u kojima umire. A ne znate pritom da li je to mesec, dva ili tri. Da. Da kažem, uslovno rečeno, ljudi imaju sreću pa umri za nekoliko dana. Ali kad se to dešava mesecima, ja ne znam šta je to humano da ti ljudi umiru u mukama. Jasno. Znači, apsolutno, apsolutno sam za eutanaziju. Dobro, Zorice, hvala vam. Evo, nastavit ćemo, naravno, vidim da ste imali tu reakciju, na očevu reakciju, hajde tako da kažem. Ja čak nisam ni čuo, gospođe, tako da nisam reagovao. Preneću vam, zapravo ona podržava svim bićem eutanaziju, ili imala iskustvo da mama i sestra su umrle na rukama i misli da je bilo mnogo humanije da ne umiru u tim mukama i sa jednom vrstom neizvestnosti kada će se to završiti. Ali u ovom trenutku imamo na telefonskoj video vezi Dragana Jovanovića, novinara i reditelja, i koji se zapravo godinama, on je na Staroj planini u ovom trenutku, i zapravo godinama se bori za pravo izbora, odnosno za tu mogućnost da ukoliko mi odlučimo da naš život treba da se prekine iz određenih razloga, da to možemo i učiniti. Tako sam ja shvatila. Dragane, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se, ali moram odmah da vas... Ispravite me. Ja živim na Tuvoj, ne na Staroj. A, dobro, dobro, lokaciju. Na Tuvoj, ne na Staroj. Dobro, ali... Pada se Suva planina se nastavlja na Staru. Staru, dobro. Ali vi niste jedini koji je to brka. Dobro, e, hvala vam, kolegijalno na ovoj ispravci. Recite mi po ovom pitanju, po kojem smo, temu koju smo otvorili danas. Da, pa vidite, malo ću biti neskroman, ali ja mislim da sam ja to prvi pokrenuo. Čak sam pokrenuo inicijativu za donošenje zakona o eutanaziji i koliko ja znam, Ana Brnović je taj zakon ili uredbu donela. Naravno, to nije rečeno da je moja, ali ni ne mora... A koji su razlozi? Šta je vas navelo? Dragane, šta je vas navelo? Koji su razlozi, koji su argumenti zapravo? Sad ću da vam kažem. Čitao sam u novinama da je neka gospođa francuskinja, vidio sam i na naslici, prelepa žena, jeste da je imala tu nekih 65 pa i 70 godina. Dobro. Ona je pozvala na rođendanski ručak svoja dva sina i muža i rekli im da ona hoće da se nad njom izvrše eutanazija. Živa, zdrava, prava. To je onako, na mene bilo toliko šokantno,
a i razumljivo, pošto ja spadam u tu felu ljudi, mene kad bi zabolao mali prst, ja bi išao na eutanaziju, ne bi tražio nikakvu pomoć lekara. Evo sada ovih dana, ja mislim da je i on i vama dao povod za emisiju, Alen Delon, koga znam još kad je dolazio u Beogradu i svi smo ga mrzeli koliko je lep i koliko su Beograđanke za njim ludovale. E sad je on isto došao na tu ideju, iako je ima jedan moždani udar i sada ide na, sa štapom, i mogu da zamislim njega, lepotana nad lepotanima. Lepotani teško podnose bilo koju bolest, i radije hoće da završe ovako kako hoće Alen Delon, a ako nešto znači, i ja sam spreman na to. Dobro. Mada za sada... Da, ali stičem utisak sada kada ste naveli primjer ove gospođe iz Francuske koja je saopštila to svoje porodici, pa bezrazložno, ona nije bila u kategoriji teških bolesnika. Alen Delon, da, ali hajde da kažemo, ali da vi zapravo eutanaziju u svakom slučaju opravdavate. Znači, za to ne postoji razlog, nego prosto volja. Lična volja. Naravno da opravdavam eutanaziju u svakom slučaju. Čovek je vlasnik svog života i po meni ima pravo da radi s tim šta hoće. To će mnogima da liči na polaganje za mu, ali ja mislim da tu postoji jedna veoma dobra granica. Samoubistvo se obično vrši u depresiji, u afektu, a eutanazija je promišljeni čin da se završi sa svojim životom ako taj čovek više nema nikakvog zadovoljstva u životu i ne daj Bože ako ima neke boleštine. Hvala, hvala, da, jasno mi je sada, evo, jasno mi je vaš stav, hvala vam što ste sa stare planine nam se uključili, sa suve planine nam se uključili danas u program, eto, i evo mi nastavljamo, evo čuli smo, ovo je naš poznati novinar i reditelji, čuli smo stav, vi ste stali do 35. kako se kontekst zapravo menjao. Nastavljamo u 35. zato što je te godine nacistička Nemačka, odnosno njihova vlada, donela odluku u Nirnbergu da eutanazira svoje građane koji kvare njihovu rasu. Znamo za arijevsku rasu svi, koliko se trudili da bude čista. 39. su to izvršili, ubili su 4000 dece u bolnicama i ubili su više od 70.000 Nemaca koji su bili nesposobni, retardirani i tako dalje, koji bi kvarili eventualno njihovu rasu, i to je značilo, dakle, to jeste eugenička eutanazija, ali eutanazija. A šta kažete sada? Evo, čuli smo gledateljku. Ja vas molim samo još dve rečenice. Zato što ću dati odgovor u te dve, tri rečenice. Pauza je bila do 74. godine zbog tog genocida, odnosno eutanazije koju su radili Nemci. Niko nije smeo da je pomene i 74. godine se vraća u časopisu Humanist manifest za eutanaziju, još jedan Nobelovac koji se zove Jacques Monod, koji je inače radio na teoriji, biohemičar, je dobio Nobelovu nagradu na teoriji slučajnosti, da je ovaj univerzum nastao slučajno i da je čovjek nastao slučajno. Na osnovu tog manifesta on traži pravo na smrt svih onih koji nisu zadovoljni svojim životom. E sada da dam odgovor. Pa to je sad nekako zapravo odgovor. Tako je. Utilitarizam. Glavna i vodeća etika u današnjem svetu je utilitarizam. I bilo da smo mi svesni ili ne, utilitarizam zahteva apsolutno zadovoljstvo po svaku cenu. Dakle, korisno je ono što je da čovjek bude zadovoljan, da zadovolji sve svoje potrebe. Dakle, hedonizam čist. A bol nikako ne sme da bude opcija. A vi kažete šta? Ja kažem potpuno obrnuto. Hedonizam, odnosno crkva propoveda asketizam, što znači uzdržanje od zadovoljstava i trpljenje bola. I sve ovo što se dešava danas u svetu jeste zato što je to ta zapadna opcija modernizma pobedila
postoji čitava kultura zabave. Dakle, samo da ne mislimo o tome. I kada dođemo do prvog problema, ajde da izvršimo samoubistvo, ali nemamo hrabrosti da izvršimo samoubistvo, pa je nego onda odlučujemo da mora da postoji tamo neki lekar koji će da nas ubije. I samo još nešto, kada je on dao primjer te gospođe koja je prelepa u Francuskoj, da dam ja primjer jedne gospođe u Australiji koja je tražila samoubistvo, imala je možda 60-70 godina, ne znam da li uspela, ja verujem da jeste, pošto je Australija napredna, jer Peter Singer, koji je ideolog utilitarizma danas, ideolog svih bioetičkih sekularnih projekata. Projekata i ideja, jasno mi je. Ideja, on je Australijanac. Ona je tražila eutanaziju zato što nije bila zadovoljna, oprostite na izrazu, svojim seksualnim životom u 70. godini sa partnerom koji je 20-30 godina mlađi od nje. Različiti su razlozi, ja bih se vratila kasnije ponovo, jer mi ćemo često u našem društvu, u našem narodu, znači sad već govorimo o onom tradicionalnom joj šemi, hajde da kažemo da čujemo hvala Bogu što se nije mučio, zapravo, pa onda spasio se kada neko zapravo u nekom kraćem vremenskom intervalu od teške bolesti zapravo završi sa životom. Teško mi je, ne mogu više s ovim da se nosim, što smo upravo čuli od naše gledateljke koja se uključila. Tako da razmišljajte na tu temu, a hajde da čujemo još jedno pitanje, zašto je to tako. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovdje je Branko iz Čačka. Kažite, Branko. E, htio sam da vam kažem, na primjer, moj slučaj što sam imao. Meni je majka bolovala od Alzheimera. Kao što znate, to je neizlečiva bolest. Dobro. Tako da je pogotovo zadnjih 6 mjeseci života, ona čak nije poznavala ni mene, ni moju porodicu, ni brata, ni nikog. A leka nema, to je mučenje za nju, mučenje za nas. Zato sam ja pristalica te eutanazije, znate. I ako je sad to protiv vere, ne verujem, onda bi se pretpostavljeno da bi se u celom svetu ne bi se dozvolila mogućnosti abortiranja kod žena. Je li to ubijanje žive osobe, tako? Hvala vam, Branko. Evo, ostaćemo da ovoj temi koja se tiče vaših iskustva sa majkom, to je upravo, evo, ovaj šlagvort sam negde dala, za ove situacije kada prosto ona nije ni svesna, više ne prepoznaje ni svoju decu, a porodici je teško da se nosi sa tom bolešću. Šta onda? Evo vidimo opravdanje, da je tu dostojanstvo čoveka. Ja sam imao, dakle, kada pričamo o dostojanstvu, i to je termin koji moramo da... Dakle, dostojanstvo, postoji dve vrste dostojanstva. To je prirodno dostojanstvo i na osnovu tog prirodnog dostojanstva su svi ustavi savremeni, posle 48. godine i posle donošenja povelje o ljudskim pravima, koja je također na dostojanstvu utemeljena. To je prirodno dostojanstvo, svaki čovjek ima to dostojanstvo, to se u crkvi zove ikona, čovjek je stvoren po Božjem liku, po ikoni, i čovjek mora da se razvija, taj Božji lik mora da razvija do podobija, do savršenstva, da se usavršava u odnosu sa drugim, u odnosu sa Bogom u crkvi. I to je socijalno ili društveno dostojanstvo. I sada ne znamo o kom dostojanstvu pričamo. Socijalno dostojanstvo čovjeka koji je u crkvi... Pravo na dostojanstvo i život, na to mislimo. Da se ne umire u pelenama, u teškom stanju, socijalnom, ovo čemu ste pričali. Moj otac je umro u takvoj situaciji na mojim rukama. Ja nikada ne bi tražio eutanaziju za njega, a znam da nikada on za sebe ne bi. Dakle, ako smo hrišćani, samo malo, 85% Srba su pravoslavni hrišćani, 5% su rimokatolici, odnosno ne Srba, stanovnika Srbije, 5% su rimokatolici, 3% su muslimani, 1% su protestanti. 5% su neizjašnjeni, dakle oni koji nemaju stav o religiji, a samo 1% su ateisti. Ukoliko je eutanazija protivna svakoj, odnosno svaka religija se protivi eutanaziji. Da. O čemu se radi? Gospodine Sljepčeviću, ono što hoću da vas pitam, evo čuli smo i vi ste dali tu također dobar šlagot pričavši o Australiji i negde toj želji za stalnom srećom i hedonizmom, ali jeste vi negde gledali kako se taj zakon donosi u nekim drugim zemljama gde je on prihvaćen i zapravo tako funkcioniše, da legalizovan? Jedan od najnovijih zakona je francuski, evo ja ga imam tu prisutno. U isto vreme su Francuzi doneli i onda kad smo mi radili ovaj projekat.
Oni su to regulisali u 14 članova, a mi smo u 10. Dobro. Potpuno nezavisno. U principu je neka logika slična. I moram da vam kažem, vrlo važan stvar, Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, povodom jedne gospođe iz Francuske koja je inicirala da se Strasbur izjasni, jer je imala sukob sa svojom snajom, a njen je sin bio paralizovan 2 godine i molio je svoju suprugu da se izvrši eutanazija. Majka njegova je govorila, ne, on je samo privremeno to izgubio svest i tako dalje. Vodili su sudski postupak do Vrhovnog suda. Francuski Vrhovni sud je prihvatio da on ima pravo na to. Onda je gospođa majka, naravno njegova, bila nezadovoljna i obratila se Strasburu. Strasbur je većinom prihvatio, 15 članova, 3 je bilo protiv, i konačno u parlamentu Francuske je posle toga, kad je Evropski sud za ljudska prava to na neki način, da kažem, ajde, priznao, onda je doneo zakon, iako je bila velika rasprava u Skupštini, izuzetno oštra rasprava, i ipak je usvojen taj zakon. Izvinite, o aktivnoj eutanaziji usvojen zakon ili o uslovno? Francuzi su uzeli ovu pasivnu eutanaziju. Dobro, zato što na svetu, izvinite, samo da se zna, u Belgiji i Holandiji, samo u Belgiji i Holandiji je dozvoljena aktivna eutanazija. Aktivna, šta je razlika? Apsolutno, onaj ko traži može da bude eutanazija. Ovde procenjuju komisija, lekari. Komisija, lekari, da. Da, aktivna je kada neko nekog ubije. Preduzme neke, znači, da odgovarajuću supstancu koja je zajedna. A pasivna, Francuzi su... Da lek, da umre. A Francuzi su prihvatili pasivnu, znate na koji način? Kada vide, kada se ispune uslovi, onda tog pacijenta puste da 2 dana ili 3 bude i bez hrane i bez vode. I organizam se ugasi. Naravno, taj organizam je već oslabio, već u krizi. To je pasivno. Ili se isključe lekovi i tako dalje. Ali ima, znate, i faktička i legalna. Šta je to? Pa faktička je, znate, kad neko lekar u toku noći kaže, ma da, isključite više tu infuziju. To znamo. To je nedozvoljeno. Veliki procenat u pravoslavnim zemljama se dešava. Da, to su situacije koje se dešavaju u pravoslavnim zemljama, je li tako? Absolutno. Vidjet ćete u knjizi. Zato se mi zalažemo da se to legal... U Grčkoj? Pa recimo, imate procenat, pročitajte ako vas bude interesovalo. U Grčkoj koji procenat lekara se anonimno izjasnio da je već sproveo eutanaziju? Kod takvih bolesnika? A kod nas, naravno, ne postoje statistike, niti je... Samo nešto... Evo, samo da kažem... Da kažem jednog lekara, onkologa, poznatog našeg. On je ovako, kad su ga pitali, jeste vi za eutanaziju, on je rekao, znate šta, kao lekar nisam, ali kao čovjek jesam. To je interesantno. Onkolog. I da vam kažem, u strukturi medicinskog osoblja, lekara, specijalista, ja sam rekao tu sada podeljena mišljenja i tako dalje, najviše... Pristalice za eutanaziju su u oblasti onkologije i u oblasti psihijatrije, jer to su najteži slučajevi, buke, paraliza. Intenzivne nege i tako dalje. Taj sistem palijatske zaštite je nerazvijen. Imate u knjizi jedan tekst jednog lekara u Grčkoj sa intenzivne nege. Ako vas bude interesno, pročitajte. Vrlo interesantno. A mogu samo da pitam jedno pitanje. A kažete, vodili ste raspravu i tako dalje, okrugle stolove. Da li je neko iz crkve učestvovao u toj raspravi? Da vam kažem iskreno, pozivali su vas. To je organizator, je bila komora lekarska. Pozivala je gore u hotelu M smo imali. Nikad nisu se odazvali. Dobro. Nije stigao odgovor na tu temu. Mislite da je važno, naravno, učešće crkve u ovakvim raspravama? Ja sam rekao, pazite, ili će ljudi da kažu nismo članovi crkve, ne želimo da budemo članovi crkve i da podnesu sankcije toga, da se odreknu Boga, ili će da usklade svoju etiku sa moralom. Etika je teorija, moral je praksa. Ne mogu da kažu naša etika je takva i takva. A ne mogu biti vernici i biti za eutanaziju? Ne. Ne postoji opcija. Apsolutno ne. Pazite, principi funkcionisanja crkve, duhovništva, meni je jasno, nego vas ja znam koji su. Da, znam, ne objašnjam vama, nego idemo, da. Principi duhovništva je akrivija i ekonomija. Akrivija je ono što mora da se, ono što je tačno, ono što je precizno, što bi trebalo da se poštuje. Međutim, imamo ekonomiju gde postoji snishođenje, ali ta ekonomija je lična. Ne mogu ja da donesem princip eutanazije, ali mogu po ekonomiji da ekonomišem. I ta ekonomija ne sme nikada da pređe u akriviju. Odnosno, ne sme da se iskoristi kao što se u pravu koristi, kako se to zove, kada presedan. Presedan. Presedan postane praksa. Praksa. To u
teologiji nije moguće, ali je, u današnje vreme ekonomija vlada. Kao što i sami znate, i u crkvi. Izvinjam se, meni je nejasno o čemu se radi. Kako je mogao zakon o pretpostavljenoj saglasnosti da zaživi u Srbiji i posle 4 godine da Ustavni sud kaže da taj zakon nije ustavan. Bez rasprave u Srbiji. A zakon o pretpostavljenoj saglasnosti... Imamo nekoga na vezi. 2017. avgusta izglasan Stavdanet. Halo, dobar dan. Ne, postoji zakon. Halo, dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo se odlično, izvolite. Ne postoji zakon. Zovem iz Kosovske Mitrovice i baš se rado uključujem u vaš program na ovu temu. Dobro. Moje lično iskustvo je ovako, da sam imala 3 teška bolesnika u kući, majku, svekar i muža, koji su zaista bili teški bolesnici. Svekar je bila dementna, majka i suprug su imali karcinom. Nije mi nikada palo na pamet da pomislim da bi njima bilo lakše, odnosno da meni bilo lakše da se izvrši eutanazija, jer smatram da sam ja neku vrstu učinila time što sam ih negovala, gledala. Nije to bilo lako, ali ja ne bih podnijela činjenicu da ih je neko, mogu da kažem, ubio. Mislim, život im nije dao neko koji se ubija, život im je dao Gospod Bog i on odlučio na sudbini našem životu daljem. A da su vas oni zamolili, da su rekli je čerko, snajo, ne mogu više, hoću da ovo prestane, ne biste pristali na to? Ne. Dobro, dobro. Hvala vam veliko što ste se javili i podelili vaše iskustvo sa nama. Evo ovde imamo, stiče se utisak nekog ko je utemeljen u veri na ovaj način. Neko ko je bio spreman da trpi iz ljubavi. Šta kažete na temu, imamo bukvalno još minut, ali Švajcarska je nekako destinacija, kažu, samoubilačkog turizma. Jeste. Šta to znači? Oni su napravili od toga biznis. Kako? Nažalost. Pa eto, tamo u onim zemljama gde ne postoji legalizovan taj postupak, onda mnogi ljudi dolaze u Švajcarsku, plaćaju dosta značajnu sumu da bi realizovali eutanaziju. Da, kako je predviđeno da se, kada ste vi u tom nacrtu zakona, kako je predviđeno da se sprečite zloupotrebe? Pa, čujte, norma je generalna, zloupotreba se kažnjava i krivično delo. Sad, krivični zakonik će to da razradi. I se na tome radi, je to sad stalo? Šta se dešava po tom pitanju? Sa građanskim zakonikom, znate šta je, pre 2 godine je prestala da radi oficijalna komisija koja je vlada formirala. A nije prestao rad. Mi smo to preuzeli u okviru udruženja pravnika Srbije kao ovako aktivnost bez ikakve naknade. Jedan deo članova komisije i dalje radi na usavršavanju procesa. Da, vidjet ćemo kojom dinamikom i uopšte šta će nam doneti. Poruka vaša za kraj. Trpite i spašavajte se. I, dakle, voljno se odrecite zadovoljstava. Evo sad je post. Nikada nije bolje vreme od toga nego kada je ovaj vaskršnji post. Moramo da trpimo i da se uzdržavamo. I tako da gradimo sebe, a ne da budemo toliko slabi da kada nas zaboli prst, tražimo da nas neko ubije, da bi se rešili bola. Veliko hvala. Veliko hvala televizije, uvek ograničavajući faktor. Ovo dvoje ljudi, mislim dvoje ljudi, ova dva lika su odlučili da se ubiju zbog ljubavi. Veči Romeo i Julija. Glumci Hana Beštić i glumac Milan Zarić vrlo brzo ulaze u studiju. Šekspirovi junaci Romeo i Julija uvek su aktuelni. Sada su živeli na sceni malog pozorišta Duško Radović u režiji Stevana Bodrože. Sa nama su na moje zadovoljstvo danas i Julija i Romeo, odnosno Hana Beštić i Milan Zarić. Hvala vam što ste tu. Malo ste se nekako nadovezali spontano na ovu temu. Te odluke završiti sa životom ili ne, ali da li nas vi sada vodite kroz neko savremeno iščitavanje onoga što je već ustaljeni klasika da govorimo o ovom Šekspirovom delu? Pa, zapravo ne, radim u epohi i doduše razlika je u tome što je novi prevod. Tako da Jelisaveta Milojević je prevodila i tako da nismo, ne govorimo kroz originalni stih, nego je približnije prozi. Tako da, ali ostalo, mislim, pratimo dramaturgiju Šekspira. Suština je ostala ista. Suština je ostala ista, ah, ta nesrećna ljubav, mislim, koja nam potpuno nas može izmestiti. A toliko nam je nekako potrebna, mislim, mi stariji čeznemo za tom romantikom i za tom
tom potpunom posvećenošću. Kada govorimo o tom lomljenju teksta sada ili stavljanju u neki pomalo drugačiji kontekst, koliko vam je to na čitajući probama bilo inspirativno, zanimljivo, jer kada govorimo o Šekspiru postoji ta dinamika kojom on mora da se izgovara, ovo je sada jedna nova vrsta izazova, mogu da zaključim. Pa da, mislim... Sigurno ste na akademiji radili Šekspira, jel da? Da. E pa to, da. I u suštini za svakog glumca je sigurno moja najveća želja da radi nešto od Šekspira, jer se retko kad susrećemo uopšte sa klasicima, kamoli sa nekim Šekspirovim komadom u pozorištu. A što se tiče tog jezika, ovde se gubi, ovim prevodom se izgubila zapravo ta dinamika i ta vrsta stiha, ali je ostala suština ista kao što smo rekli i zapravo težina izgovaranja je ostala ista. Dakle, ostale su te arhaične reči, pridevi u mnogo rečenica, tako da... Da, dosta zanimljivo. Ovih dana je izabrana najlepša reč iz srpskog jezika. Mladi ljudi su birali praskozorije. Tako da malo se vraćamo toj arhaičnosti u izgovoru, a ona zaista zvuče inspirativno i lepo. Hana, kako je izgledalo raditi sa Bodrožom? To hoću da ti pitam. Pa meni je ovo prvi rad na ovako ozbiljnom komadu, ozbiljnoj ulozi. I meni je sve bilo novo. Potpuno, pogotovo u instituciji, rad od početka čitajućih proba, velika ekipa i sve onako kako bi trebalo. Prva tvoja premijerna velika predstava? Da. Mislim, radila sam do sada predstave, ali bile su uglavnom u alternativnim nekim prostorima i bile su takve predstave da su za malo gledalište i gde je kamerna bila scena. Publika je bila tu, na metar od nas. To nekako Slobodan imao uvek potrebu inspiracije, potrage u telu i jednog malo drugačijeg vizualizacije pozorišnog izraza ili ga možemo staviti u kontakt savremenog izraza i poznavanja tela. Koliko on uspeo to da ti prenese i koliko je telo važno. Često to glumci malo stave u drugi plan, a koliko je ono važno zapravo u donošenju lika. I koliko vi sa malo izgovorenih reči zapravo možete da kažete. Apsolutno. I jako je važno zapravo i pomoć je. Pomoć je da se izraziš kroz telo i tačnije je nekako budeti lakše. Ali ja sam uvek imala tu želju od njega i shvatala sam koliko je to važno, ali on mi uvek govorio kako nije on to naučio na fakultetu. On je mnogo radio posle fakulteta, tako da to mi je malo... I savršen je u tome. Brzo ćemo se vidjeti i sa tatom povodom novog komada u Narodnom pozorištu. Ono što tebe želim da pitam... Postoji uvijek neka vrsta opterećenja kada se ovakvi klasici igraju. Kako je ovaj Romeo prolazio kroz tebe i kakav je taj tvoj Romeo? Šta si ti utkao u njega? Sebe u svakom slučaju, da. Zanimljivo je da uvek kada se radi neki lik iz klasičnih romana kao što su Romeo, Hamlet, ne znam, Macbeth, Kralj Lir, uvek, pogotovo u glumci, uvek je tu neka priča da se tačno zna kako oni izgledaju i tačno se zna kako se to igra. Međutim, nekako kada se susretnete sa tim, vidite da tu ne postoje zapravo pravila. Postoje određene situacije i okolnosti koje moraju da se ispoštuju, ali svakako taj lik mora da prođe kroz vas. Kaže da postoji određeno, sećam se o tome, Nebojša Glogovac, koji je tu sa nama i dalje, pričao da postoji određeno vreme, zrelost, kada određeni Šekspirovi junaci mogu da se igraju. Kako ste vi videli tu vrstu zadatka? Vi jeste mladi ljudi, onda nekako mi je logično da je to baš ovaj trenutak kada možete da odigrate i ovakvu strastvenu ljubav koja je najvažnija na svetu. Pa malo je to kod Romea i Julije olakšano po pitanju te glumačke zrelosti i zrelosti uopšte da se to igra, jer su zapravo oni deca, tinejdžeri od 16 i 14 godina. Tako da mislim da nismo osetili tu težinu toga da se to odigra. To je nešto što smo mi manje više doživeli već. Da, samo po intenzitetu tih emocija je to nešto što je zapravo trebalo da se malo iskopa na dograde, izmašta. I malo da se izmašta jer je to zaista njihov način izražavanja ljubavi je stvarno daleko od naše generacije. Od onoga što je generacijski sada. Pa vam se više sviđa to vreme ili ovo koje sada živite? Meni ono tamo.
Joj, ne znam. Nije lako odgovoriti na to pitanje. Svako vreme da. Ima svoje. Svoje nosi, to je tačno. Evo, ti si bio brzo u tom odgovoru, da se neće pripadaš tom romantičnom segmentu. Ono što hoću da negde naglasimo, Duško Radović već dugo, postoji naravno i večernja scena i da. Postoji scena za najmlađe, ali postoji i ta scena koja nam donosi i klasike i moderne pisce, upravo i obraća se srednjoškolcima. I mislim da je ona jako važna. Setite se vas u srednjoj školi, nekako misli su bile na sve strane, ne znam koliko se razmišljalo zapravo o pozorištu. Ovo je čitav jedan projekat gde zapravo klasici će sada biti doneti srednjoškolcima i to je nekako u glumačkom smislu i vama izazov da zadržite Absolut. Njihovu pažnju. To su te najluđe godine. Kako ne, mi sad, baš sad u ovoj fazi kada se bližimo kraju, veoma razmišljamo o publici koje je ovo namenjeno, a to su od tinejdžera pa nadalje, ali opet moramo nekako približiti to, približiti klasik zapravo toj generaciji, da to njima bude razumljivo, da im ne bude strano. I da ih uvučete nekako u priču, to je veliki. I podsjetimo zapravo da nekako da ih podsjetimo na bliskost između dvoje mladih. Jel mislite da se to izgubilo ili da je prosto se uspostavlja na neke potpuno drugačije načine? I da li je osvešćeno kod tinejdžera šta znači bliskost? Pa mislim da je to samo promenjeno u neki drugi oblik. Neki koji nije možda toliko više blizak. Da. Ja mislim nekako da se izgubilo. Mislim, ranije se to... Te vrednosti koje su ranije postojale su nekako bile nametnute i to je ono što je bilo pogrešno zato što je bilo preuveličano i da bilo je previše kruto i previše posljedica je moglo da proizađe iz toga ako to ne pratiš. A u ovom trenutku je to sad previše slobodno, ali nekako imam osjećaj da se previše površnosti uvuklo u toj previše... U komunikaciju. Nekih slika koje nisu tačne. Previše vizualnih doživljaja i mnogo informacija. U suštini zapravo je mnogo sad, čini mi se, neodređeno. Nekako sve može. I sve nešto ima značenje. Više ništa nije crno-belo, već... Vi imate zapravo tu sreću kada malo pomislim da opet od celog ludila, ono što bi se reklo, možete se skloniti da se bavite profesijom koju volite i da budete u svojim profesijama, odnosno i u svom prostoru i u svojim profesijama i u svojoj epohi, kad god to poželite, ako bude bilo dinamično u glumačkom smislu i budu se nudile uloge. Ono što malo glumce im je napravilo zabunu, ne malo, bog mi, razgovarajući sa vašim starim kolegama, COVID jeste, definitivno, zato što smo imali ti izlaziš pred premijeru i sad si u full energiji, sprema si za to, a onda se samo kažu, e, ovo se otkazuje. I tako ste se i vici imali od januara meseca, evo sad sve do aprila kad dočekujemo premijerno izvođenje. Da. Kad je premijera? Trećeg aprila. Da. I sad ste tu, sad vidim da ste na probama svakodnevno upravo da bi se ta dinamika postigla i da biste grunuli trećeg uveče pred publiku. Da. Da, kada ćete igrati sve do kraja sezone, pretpostavljam? Da. Pa da, za sada znamo datume za april, to je 3. april je premijera. 5. 12. i 28. su reprize. Super. A vas dvoje, mislim, jer tu moraju da se nađu partneri. Jel ste se znali pre ovoga, jel ovo prvi susret? Znali smo se na fakultetu. A, sa faksa? Da. To je, on je godinu dana iznad bio, tako da znamo se, što se mene tiče, od prvog dana fakulteta. Dobro. A izabrani smo na audiciji, baš za Romeo i Juliju, tako da to je Stevan odredio. Kako energija između vas funkcioniše? Frcera, ili dobro? Dobro je. Pa ne znam. Ne, sve u redu. Mislim, nekako, kada sam saznao da je Hana Julija, bilo mi, mislim, toliko mi je laknulo, jer kao znam sa kim ću da igram. Dobro. I pogotovo što sam gledao Hanu već na fakultetu i što mi se dopada njena gluma. Ti se njoj već diviš. Da, što jedna devojka, odnosno žena mlada, i zaslužuje. Da, ali to je stvarno bilo baš olakšavajuća okolnost, jer još i ako ti je glavni partner, neko sa kim se ne slažeš i neko kao osoba prvo. Da, to je velika treba. Znam zašto vas ovo pitam. Što je bilo važno? Kostim uvek glumcu? Jeste zadovoljni time? Jesmo. Dobro, da. Zanimljivi su kostimi. Muzike imali? Je? Da. Ima. Dobro. Neću ništa da vas pitam, ono da mi sad prepričavate, jer ja da čekam premijeru. 3. april, s početkom u?
20.00. Očekujemo tinejdžere i mi koji se tako osjećamo. Hvala vam veliko što ste bili ovde, bilo je zadovoljstvo. Zaista, Hanu sam videla kad je bila jako mala, ona se i ne sjeća, evo sad je baš porasla i gledamo je u pozorištu Duško Radović. Hvala i tebi. Pa to je to. Došli smo do kraja sa pomalo i teškim temama danas, ali su nam utoliko bile inspirativne. Vidimo se sutra u istom terminu što je 13.15. Doviđenje.